Dame i gospodo, dobar dan, dobrodošli na novo druženje u Kulturnom centru grada Novog Sada. Nastavit ćemo svakako tematski gde smo prethodnih meseci ili kako smo prethodnih meseci započeli, da kako pričamo malo o Evropskoj uniji, kao što sam već u prethodnih nekoliko navrata iskrenuo pažnju, a opet imajući u vidu da taj već neki mit o Evropskoj uniji, o nemanju alternative, ako se tim putem ne ide, i već sve ono što dve decenije unazad manje više slušamo kao mantru, s jedne strane, da kako i jeste tako, međutim, Evropska unija svakako nije ta neka zemlja Dembelija koja u najlepšim pričama i promotivnim spotovima kako izgleda već, jeli? I kao što rekoh, nije nam cilj da Evropsku uniju ekstremno kritički posmatramo na ovim našim tematskim druženjima, koliko da zaista ukažemo i na onu drugu stranu same Evropske unije, da ukažemo i na one probleme, nedorečenosti, kontradikcije koje prate taj sam koncept evropske briselske integracije. Dakle, danas reći ćemo nekoliko reči o onome o čemu se malo priča i o čemu uglavnom saznajemo kroz vesti koje gledamo putem mas medija, gde nam se uglavnom, da kažemo, najistaknutije ličnosti Evropske unije, frontmeni određenih, jeli, šefovi određenih poluga moći ili ti institucija unutar same Evropske unije pojavljuju, i manje više samo preko tih ličnosti koje su se u protekle dve decenije često i menjale i defilovale kroz Srbiju, jeli, boraveći ovde u sklopu tog našeg nacionalnog puta ka Briselu, a da pri tome nismo veliko mogli toga da čujemo o samim tim institucijama, o samom načinu funkcionisanja Evropske unije ili, da kažemo, briselske Evrope. Dakle, da u suštini ipak verujem da malo toga znamo o samom tom životu unutar briselske birokratije i briselske administracije. Danas ćemo, dakle, prozboriti o onome što se zove institucije Evropske unije. Dakle, na prvi pogled, da kažemo, Evropska unija je svakako institucionalno ustrojena organizacija država, kao što su, jeli, to ustrojene i svake države pojedinačno, i kao što ono iz neke, da kažemo, najopštije političke kulture svi na neki način znamo kako i na koji način funkcioniše svaka savremena normalna država. Međutim, samo ustrojstvo Evropske unije, njena struktura i način donošenja odluka i zakona, da kako je li u samoj Evropskoj uniji, prepuni su u stvari nedorečenosti i, da kažem, najblaže rečeno kontroverziji protivurečija. Dakle, nije u samoj Evropskoj uniji sve tako idealno i nije onako kako se to nekada često pojednostavljeno prikazuje, najčešće u tim nekim lepim ružičastim celofanima. Postoje, naime, tri, da kažemo, ta ključna stuba funkcionisanja same Evropske unije, i to su pre svih Evropski parlament, potom
Evropski savet, koji okuplja šefove država i vlada, članica Evropske unije, i na kraju i Evropska komisija kao neka vrsta izvršne vlasti ili operativne vlasti same briselske Evrope ili Evropske unije. E sad, formalno gledano, te tri institucije, uz opet savete resornih ministara zemalja članica, donose odluke i pravila koja kasnije postaju deo nacionalnih zakonodavstava i po automatizmu se preslikavaju, dakle, na samu legislativu zemalja članica Evropske unije. Ali opet istovremeno, prema pravilima koja postoje, ali vidjet ćemo tokom razgovora da i sama ta pravila nisu toliko krute i čvrsta kao što se može i da pretpostaviti. Dakle, prema tim nekim manje više prećutnim pravilima, samo Evropska komisija ima pravo da predlaže zakone, koje opet zatim formalno usvajaju Evropski parlament i Evropski savet. I dakle, tu već, da kažemo, uviđamo prvi u nizu apsurda kada je reč o nadležnostima evropskih tela. Naime, telu koje čine ljudi, govorimo o Evropskoj komisiji, koje niko nije nigde, nikada praktično birao na nekim demokratskim izborima ili, da kažemo, ljudi koji ne poseduju pa ama baš ni trunčicu bilo kakvog demokratskog legitimiteta, pripada u stvari i najveći kolač vlasti i uticaja na nivou same Evropske unije, Svaka zemlja članica, Evropske unije ima po jednog člana Evropske komisije. Dakle, svaka zemlja delegira po jednog svog predstavnika u samu Evropsku komisiju. Ti predstavnici se da kako zovu komesari. To je, dakle, taj neki oblik, da kažemo, recimo, ministarstva ili oblik ministra, ajde, u toj nekoj nadnacionalnoj evropskoj vladi, I svaki od tih komesara resorno je zadužen za određenu oblast, dakle, on operativno pokriva određenu specifičnu problematiku, dok se putem konsultacija među samim zemljama, članicama, određuje o stvari ko bi iz koje zemlje mogao da pokrije određeni resor i da zaposedne taj komesarijat pri Evropskoj komisiji. Međutim, šta je tu zanimljivo za same komesare i što je takođe jedna od nelogičnosti, da kažemo, apsurdnosti na koju u ovom našem blagokritičkom osvrtu na Evropsku uniju i njeno funkcionisanje želimo da ukažemo. Ustalilo se poslednjih decenija na neki način i pravilo da su ti ljudi, to jest o komesarima govorimo, tim članovima Evropske komisije, da su to uglavnom ljudi koji su u svojim zemljama već na neki način, da kažemo, izgubili izbore, poslati u neku vrstu političke penzije, pa samo delegiranje u članstvo Evropske komisije može da bude na neki način i doživljeno kao neka vrsta, ajde da kažemo, utešne nagrade, time što su kao manje više ili politički penzionisani ili poraženi na izborima u svojoj nacionalnoj državi poslati u Brisel da deluju u sklopu same Evropske komisije. Ono što zaista, da kažemo,
na neki način derogira i degradira samu Evropsku komisiju, to je upravo ta činjenica da nju, dakle, čine politički poražene snage i dolazimo tako do jednog apsurda da su to ljudi koji će biti na ključnom mestu za donošenje odluka koje će se posle svakako sprovoditi i u onim njihovim matičnim državama u kojima su na vlasti oni ljudi koji su ove članove Evropske komisije pobedili na izborima. Tako da zaista jedna onako specifična i pomalo čudna situacija je, dakle, u pitanju. E sada kada je opet reč o onom drugom telu ili drugom stubu na kome počiva Evropska unija, to je Evropski parlament. On je u suštini i bez bilo kakve dileme parlament Evropske unije. To što se on formalno zove Evropski parlament ni na koji način ne znači da je on parlament Evrope, ne, nego naprotiv, samo i isključivo parlament članica Evropske unije. Taj parlament, ili da kažemo prvi moment ili prvi modaliteti nastanka tog parlamenta, desili su se 10. septembra 1952. godine i tada je nastao parlament zajednički, ili kao da kažemo, zvao se zajednička skupština Evropske zajednice uglja i čelika. Posle osnivanja Evropske ekonomske zajednice, bez ikakve demokratske procedure i bez ikakvog formalnog zaključka ili odluke, on je samo prerastao 19. marta 1958. u parlament Evropske ekonomske zajednice. Prve neke oblike legitimiteta, ili da kažem prvi pokušaj da se tom parlamentu pribave bilo kakva težina i bilo kakvi oblici legitimiteta, desili su se 1979. godine, kada su poslanici Evropskog parlamenta počeli da se biraju na direktnim evropskim izborima u zemljama članicama Evropske unije. Mandat poslanika u Evropskom parlamentu traje 5 godina. Sad, čak ni broj poslanika u Evropskom parlamentu nije do kraja preciziran. Naime, Evropski parlament bi prema određenim dokumentima trebao da ima 751 poslanika. Međutim, u prethodnom sazivu on je brojao 766 poslanika. Pri tome imamo novi moment da je 2016. godine iz članstva istupilo Ujedinjeno Kraljevstvo Velike Britanije i Severne Irske. Tako da je teško do kraja reći šta je taj tačan i precizan broj evropskih poslanika ili poslanika pri Evropskom parlamentu. Na čelu parlamenta, Evropskog parlamenta, nalazi se predsednik i 14 potpredsednika, koje opet obslužuje 25 komiteta, specijalizovanih komiteta. Svaki opet od tih komiteta ima podkomitete i radne grupe posebno formirane za određena pitanja i to tako ide u nedogled. Dakle, iz ovoga već možemo zaključiti da one česte kritike na račun Evropske unije i briselskog koncepta, da kako je li, jesu upravo uperene u tu jednu ogromnu birokratiju za koju niko pouzdano i tačno ne može da utvrdi koliki je to broj ljudi koji opslužuju evropske institucije, briselske institucije, iz koje zemlje koliko njih dolazi, na koji način dolaze na te položaje, ko ih delegira. Dakle, sva ta problematika je na neki način obavijena jednim velom tajne, što dakako baca senku opet na onaj segment javnosti rada
institucija same Evropske unije. Sam parlament, Evropski parlament, je organizovan u političke grupacije koje čine poslanici iz partija slične ideološko-političke orijentacije, čime se gubi veza sa biračima opet ali i zemalja koji su ih u Evropski parlament na izborima i delegirali i čijom voljom i čijim glasovima su izborili mesto i status poslanika Evropskog parlamenta. Formalno gledano, Evropski parlament glasa o zakonima, ali u realnosti parlament je lišen svakog uticaja na kreiranje, osmišljavanje i stavljanje u proceduru zakonskih predloga. Uz to, Evropski parlament od svojih ovlašćenja, bar formalnih onih, ima i ovlašćenje da bira i predsednika Evropske komisije, ali moramo voditi računa da je i to u stvari samo jedna puka formalnost, jer se kandidat za predsednika Evropske komisije unapred bira na Evropskom savetu, tako da je posao Evropskog parlamenta opet formalne prirode samo da aklamativno prihvati već pripremljen predlog. S obzirom da Evropski parlament, kako vidimo, baš i nema određene prerogative i nema neku stvarnu moć i stvarnu vlast unutar struktura Evropske unije, nije ni čudo, dakle, da Evropski parlament podrugljivo često i za ovu najvećom višejezičkom pričaonicom na svetu, jer se u radu parlamenta ravnopravno koriste 24 zvanična jezika koja su prihvaćena od strane Evropske unije. E sad, i ta višejezičnost, da kako dodatno još uvećava potrebe za birokratijom, za administracijom, za angažovanjem dopunskih specijalizovanih stručnjaka. Tako da u danima kada parlament je u zasedanju, postoji jedan podatak koji je dospeo u javnost, da se tih dana u svrhu normalnog funkcionisanja rada Evropskog parlamenta angažuje 350 prevodilaca koji su na stalnom radu u Briselu, plus 400 lica u iste svrhe po potrebi od trenutka do trenutka i od problema do problema. Neki troškovnici govore da se na dnevnom nivou potroši oko 130.000 evra na same troškove prevodilačke službe unutar Brisela, to jest tokom rada ili i zasedanja Evropskog parlamenta. Dakle, Evropski parlament je, možemo reći, jedna, onako, možda ne najapsurdnija, ali jedna od najapsurdnijih parlamenta na svetu. Jer kako drugačije tumačiti tu čudnu i ne baš svojstvenu situaciju u parlamentima koji plediraju da u sebi nose određeni demokratski legitimitet, a to je da u njemu nema opozicije. To je parlament u kome su svi vlast, dakle i oni koji su u svojim zemljama na vlasti i pobedili na svojim izborima ili u nekim svojim nacionalnim državama, a i oni koji su na tim izborima izgubili, ali su poslanici koji su zadobili na neki način glasovima birača mesto u samom Evropskom
parlamentu. Takođe, šta je još zanimljivo i šta je, da kažemo, jedna od kontradiktornosti samog Evropskog parlamenta, to je da je recimo na izborima za Evropski parlament 2014. godine, jedan veoma zanimljiv podatak, više od 30% mesta je pripalo takozvanim evroskeptičnim partijama. Dakle, partijama koje programski su upravo u opozitu spram koncepta briselske evropske integracije. Dakle, imamo jedan ogoljeni apsurd da jedna trećina onih koji sede u tom Evropskom parlamentu u osnovi su upravo protivnici koncepta i samim tim institucije nad državne organizacije u kojoj, dakle u kojoj instituciji sami i sede. Zanimljivo je da u Evropskom parlamentu nema nekih ozbiljnih rasprava, te je usvajanje opet odluka koje prosledi Evropska komisija samo neka vrsta, da kažemo, puke formalnosti. Dakle, glavni predlagač zakona je Evropska komisija, ali ona se oslanja na ogromnu mrežu raznih komiteta, nevladinih organizacija i lobista, koji su u suštini oni pravi istinski autori i kreatori zakonskih predloga i odluka koje idu na usvajanje pred Evropski parlament od strane Evropske komisije. Evropska komisija, što se opet malo zna, što opet je li baca jedno novo svetlo na njen rad, okuplja oko 700 raznih komiteta i radnih grupa koji opet donose predloge, obrađuju konačne verzije i šalju ih pred komisiju. Zanimljivo je da su svi komitetski sastanci tajni i da se na tim sastancima praktično ne vode nikakvi zapisnici, što ukazuje da se zakoni uglavnom kreiraju pod određenim pritiscima i uticajima upravo tih neformalnih grupa, raznih lobista, tako da je pogotovo u poslednjih deceniju i po dve praksa da svi zakonski predloge, bar većina zakonskih predloga i odluka koje izlaze iz Evropske komisije i dolaze parlamentu na glasanje, da su u stvari pre svega u interesu i u korist velikih korporacija i krupnog kapitala, jer oni jedini imaju dovoljno novca da plaćaju sve te silne lobističke strukture koje funkcionišu unutar rada Evropske komisije na pripremi tih zakona i odluka. Treći stub je Evropski savet. On okuplja šefove država i vlada, ili šefove država ili vlada, ili zemalja članica, i deo je zakonodavnog sistema Evropske unije, ali je posle Lisabonskog sporazuma dobio daleko veća ovlašćenja nego što ih je imao u samome početku. Praktično, Savet je u velikoj meri u poslednje vreme marginalizovao uticaj i moć Evropske komisije. Tačnije, da kažemo, stvorena je određena vrsta rivaliteta između ova dva tela Evropske unije. Savetom na polugodišnjem nivou predsedava jedna od opet zemalja članica i oni se po principu rotacije, dakle na pola godine, smenjuju po prethodno utvrđenom redosledu i ta predsedavajuća država, jeli, za svog mandata, polugodišnjeg mandata, organizuje svaki put i polugodišnji samit lidera Evropske unije, gde se eto kao rešavaju neka pitanja od krupnog značaja za samu Evropsku uniju.
Lisabonskim sporazumom je takođe uvedena i funkcija predsednika Evropskog saveta. Formalno on predstavlja i savet, ali predstavlja i uniju. Međutim, tu opet dolazimo do tog preklapanja nadležnosti i do određene konfuzije koja u tumačenju nadležnosti, odnosa moći i vlasti, prerogativa i svega onoga, vezano za tumačenje funkcionisanja Evropske unije, jer se često preklapaju, da kažemo, prerogativi predsednika Evropskog saveta sa predsednikom Evropske komisije, dakle tela koje ipak ne bi da ispusti onu moć koju je od starta posedovala. Evropski savet se naime najviše promenio u pogledu sistema glasanja, donošenja odluka, koje se sada donose takozvanom kvalifikovanom većinom, što opet velike zemlje dovodi u privilegovan položaj. Naime, u svim onim, da kažemo, lepim pričama o Evropskoj uniji koje slušamo u proteklim decenijama, uvek nam se to nekako predstavlja da je u pitanju jedna zajednica ravnopravnih država, ravnopravnih nacija, gde se manje više sve to prilično uljudno, pristojno rešava konsenzusom, zajedničkom voljom svih članica. Međutim, u praksi stvar baš i ne stoji tako. U praksi postalo je već sasvim normalno i prirodno da se pre svakog samita lidera Evropske unije sastanu lideri Nemačke i Francuske, da se oko najbitnijih odluka postigne njihova međusobna saglasnost i da tako formulisane i pripremljene odluke faktički samo idu na glasanje, na zasedanje samoga saveta. Ta praksa gde Berlin i Pariz u stvari imaju i ne ispuštaju svoju dominantnu ulogu, možemo reći da je u velikoj meri bila jedna od ili jedan od faktora, naravno ne i jedini i ne i najveći, ali svakako jedan od ozbiljnih faktora i razloga zbog koga je došlo i do referenduma 2016. godine u Velikoj Britaniji, kada su građani Ujedinjenog Kraljevstva izglasali izlazak iz Evropske unije, dakle napuštanje tog oblika evropske integracije, jer su često ti kompromisi Berlina i Pariza bili usmereni na štetu Londona, što u toj nekoj trijadi najmoćnijih, tada najmoćnijih zemalja Evropske unije nije moglo da funkcioniše, da kažemo, večno. Prosto moralo je na neki način negde da stvar pukne i da se izlaskom Ujedinjenog Kraljevstva iz članstva Evropske unije u stvari prvi put na jedan jasniji, otvoreniji i neskriveniji način pokaže da i sama ta briselska evropska integracija nije baš toliko ni jedinstvena, ni homogena, ni čak ni uspešna kao jedna zajednica. Tako da smo pre, eto, 7 godina imali priliku da doživimo prvo ozbiljno pucanje, da kažemo tako kolokvijalno, ali i prvi ozbiljan krupan problem unutar same Evropske unije, koji su Englezi rešili tako što su briselskoj Evropi svojim izlaskom otvorili masu nekih drugih problema koji su umeđu vremenu isplivali na površinu. Od
još značajnijih nekih institucija Briselske Evrope, pomenut ćemo i Evropski sud pravde, koji pod sobom ima još nekoliko specijalizovanih sudova. Međutim, šta je suština postojanja te mreže sudova i tog krovnog Evropskog suda pravde? Taj sud ima obavezu da faktički sprovodi zakonodavstvo Evropske unije, ima moć i ovlašćenje da kažnjava one države koje te zakone i te odluke ne poštuju i ne usklađuju sa svojim lokalnim zakonodavstvima, i ima moć da ukida nacionalne zakone za koje proceni da nisu u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije. Kada stvari pogledamo tako i na taj jedan ogoljeni način, onda nam nekako uvek u podsvesti se javlja jedno sećanje na jednu srednjevekovnu instituciju koju je formirala katolička crkva tokom srednjeg veka u borbi protiv jeretika i nevernika, da kako reče o inkviziciji. Naravno, ovde se ne spaljuju živi ljudi i ne padaju glave, ali moć ovih evropskih sudova ili Evropskog suda pravde kao krovne sudske organizacije na nivou Briselske Evrope je nesrazmerno proporcionalna činjenici da ga čine uglavnom sudije za koje malo ko u javnosti zna ko su ti ljudi i malo ko zna ko ih je i na koji način imenovao i postavio u te sudske evropske organe. Dakle, kada sve ovo imamo u vidu, onda da kako postaje jasno da sve one lepe priče koje slušamo baš i nisu toliko sladunjave i lepe, da je kao i svaki, pogotovo da kažemo državni organizam stvoren kao konglomerat velikog broja različitih država, i Evropska unija prepuna svojih problema koje ona pokušava da reši na načine na koje njihove elite misle da je to moguće rešiti. Ali ono što možemo izdvojiti kao jednu od ključnih kritika prema samome načinu funkcionisanja institucija Evropske unije, to je da u njihovom radu, u njihovim nadležnostima, pogotovo u tom preplitanju nadležnosti osnovnih stubova vlasti unutar Evropske unije, vlada jedna ozbiljna konfuzija, da institucije Evropske unije karakteriše jedna ogromna birokratija, jedan ogroman birokratski aparat za koji ne može tačno niko da tvrdi koji je to tačan broj ljudi koji ga čine, da se veliki broj odluka, čak najveći broj odluka, donosi prilično tajno, da se zapisnici, snimci, bilo koje beleške sa sastanaka ne samo ne čuvaju, nego čak i često uništavaju. Tako da sve to pruža jedno široko polje za ozbiljnu, visoku, sofisticiranu korupciju, koja opet ne potpada pod bilo kakvu sankciju, jer se čini na najvišem mogućem nivou od strane najmoćnijih
predstavnika krupnog kapitala, tako da je tu u suštini, kada je reč o tim koruptivnim momentima unutar same Evropske unije, možemo reći krug zatvoren. I ono što svako kome je, da kažemo, ajde iole neki demokratski ideal na srcu, može i čak nužno i mora, rekao bih dovoljno slobodno i mora, da zameri načinu na koji funkcionišu institucije same Evropske unije, a to je nedostatak, slobodno možemo reći, bilo kakvog demokratskog legitimiteta tih institucije i ljudi koje te institucije sačinjavaju. Evo toliko, a na našem sledećem druženju reći ćemo nešto i o još jednoj problematici Evropske unije koja se često stavlja pod tepih, a to su separatističke tendencije, pokreti unutar Evropske unije i osvrnut ćemo se svakako na problematiku Brexita o kome smo danas nešto malo i natuknuli. Ja vam zahvaljujem na pažnji.